Sen idi. Eres. Sen idi. Eres. Sen idi. Eres. Sen idi. Eres. A summoner has disconnected. И поздрав svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle to Zia na redu na Utilus, ljudi u džungli, tako da igramo Nauta. Igrat ćemo ga full tanky, tako nešto, kukujemo ljude. Znam da sam rekao neću da igram tankove, ovo ono, ali mislim da Naut ima neki okej damage da možemo da igramo neku polu tanky varijanticu. Igramo protiv Malfita u džungli, tako da neki brat koji je možda gledao Jungle to Zia kako sam ja igrao, duši igra ga sa Predatorom. Da, 77. epizoda, ako se ne vrame, moga prošli game. Kako smo isevali sa Nasusom. Danas mi uopšte nije dan, nisam u Aramentu, snijem malu epizodu napred. I evo su, kako se zove, Runemasteri za ovaj game. Tako da, hajde lagano da uđemo u još jednu epizodu Jungle to Zia, da probamo da pokidamo i da uđemo tu Diamond trojku. Tako da, let's fucking go! Startujemo W ovaj game. I lagano ćemo da čistimo red buff, goleme, raptora, znate već kako to funkcioniše, 3 kampa, idemo da pokidamo jako. Mada možda bi mogao da odem na bot lane. Ove, ako se oni ovde pohjevtaju. Koja glupost. Umesto da me sačekaju da se ja flashujem sa hookom, oni su ušetali ovako i otrali ih. I ništa radili nismo, koje sranje. Još oni su mogli da ušetiti da ih dobiju 2 na 2. Kakvo sranje. Nema veze ljudi, čistimo red, čistimo goleme, čistimo raptore. Inače, ako niste znali, baka prase obožava da igra Nautilus u džungli sezoni 3. Ja sam i ti u tvoje što mi pričaš kad si loš! Ja ga nikad skoro nisam igrao, ne znam, uvijek mi je bio mnogo čudan. Čistimo 3 kampa, posle toga ću verovatno da probam da napravim neki gank ili oko mida ili oko topa. Ili ćemo nastavimo da čistimo, zavisi nam kako bi budu linovi, tako da to proveravamo, znate već kako to ide. Tako da ja vam lupo mali speed up dok se ne smislimo šta ćemo da radimo. I da vas lagano uvodimo u još jednu epizodu Jungle to Zia. Ljudi, ništa se nije desilo, rrli, kao što možete vidjeti, on power farmao i ja sam power farmao. Sad ćemo probamo da duša bacimo neki gankić na midu. Oni trebalo skoči u to. Mogu da se flashom, a što ne juriš? Ali dobro, mi dobijemo 2 na 2. Ja lagano ovo tankujem, ajmo. Nemoj da se caviš. Ajde, još jedan basic, on je dobio heal, ali je mrtav svakako, nice, 1-1, dolazi Sona da spase Maruf, Sona, da li ga spašao, trn, basic je nešto, Marzahar je uzao 6. level, napravio lep chunk down, sad možemo probamo da napravimo neki play oko mida. Lagano dobijemo 2 na 2, oni nemaju 6 raga na Malfitu, tako da bi mi, ja i Malfita trebali da shotujemo njih. Treba bude spreman da krene ka meni. Kreni prema meni. Ajde, što si stao? Što staješ, alo bre? Ovo je Mazahar! Ja ne mogu da veram, on je stao lik! On je legit stao, nije bacio ulti uopšte, šta radiš? Ne bih bacao ulti, ne moram, on je legit ušao do mene, vidi. Samo kreni prema meni. Okej, molim te. Push, mid and come to me. Ajmo ovuda, ajde, kolaps. Dalje ne baca ult. Lik i dalje ne baca ult. I ovaj ne baca ult.
Ja, ljudi, ne vjerujem šta ja gledam, majke mi. Ja sam bacim hook, sam trebalo bacim. A sad je bacio ovo. I sad su svi mrtvi. Baš sam postao negativan, ljudi, u ovih zadnjih par epizoda, jeste primetili to? Iskreno, pišite u komentarima ako ste primetili da sam malo postao negativan u ovim zadnjih par epizoda. Vjerojatno zato što jako želim da uđem u taj challenger. I ono, već smo došli do nekog polu high elo, mislim nije polu, Diamond je ono već poveći elo za većinu vas koji gleda i to. I ja ne znam, brate, stvarno, a Rick je kao 4-2, znaš. On dobro igra ovaj game, on je doktor ovaj game. A ova Katarina je još gora. Daj mi tih 800 golda, bre. I bingo me što sam uzao kill. Pa ne zaslužuješ, druže. Ovo je moto. Okej. Da, sa flashom u njega, ajde ću. Bacio je ult, ja ne znam, majke mi, brate, on je legit bacio ult. On je stao ponovo, on je legit ponovo stao, ma boosted je, kažem, ne. Nema drugog ovaj opravdanja. Ja meni pričao don't, brate, ali Rick je 100% boosted. Mislim, možemo da se bijemo. Malphite bez ulta. Oni idu ka botu. Možemo da provjerimo isto ka botu. Duša, oni su dosta brže, ovaj kad ostavlja ova sranja. Imaću hook ponov. Kad joj je bacio ult, kad nas ispred se vijeva. A gdje su oni nulit, brate? Ali kaj se nema ult? Ja, ljudi, pao Marza. Aj, pišite u komentarima Marza boosted. A ja ću spod da vam kažem da oporite taj like ako niste, idemo dva soma lajkova po svakom jungle 8-2-0. Nemam pojma da li sam već rekao ili nisam. Ali svakako trebamo da stateamo tu. Ja njega dobijem 1-1 na kec. A sad, pitanje šta će on da radi, da li će da roamuje? Oče. Ali ću ja da roamašim s hook. Nice. Rešili smo kleda. Rešili smo top kuricu. Ima nade, ljudi, dalje ima nade, nismo toliko behind da ne možemo dobijemo, ja sam super nafarmovan, tako da uvijek postoji nada, što bi se rekao, nada posrednje umire. Ovaj, koja je nada? Ali da. Moram da izbacim, kažem vam, ovaj stres iz mene, da krene ponovo da jungle i tuzi bude zanimljiva, zajebancija, ide, ja uživam igrajući radnog heroja, mnogo se smejem, i onda dobijem ovog lika. Ovo. Uuu, failo se. Koji fight? Mogu pobjeg... A, opet sam failo. Ja bogu... Znate ko je problem? Znate zašto ja failujem ove QR? Zašto ja mislim kao da igram Camille i da isti onako hitbox. Okej, stun. Okej, nice. Sad Baron. Idemo na Barona, nemoj smite. Što nam samo treba da ulti Katarinu, dobro, ja njega tankujem na kjeca.
Zašto učimo njega? Ne znam, brate. Ovo treba da uče Katarinu. Imam double. Okej. Okay. Ajmo sad barana opet. Nice! Idemo, bre. A što učimo kreda noob grupi? Jedino što treba da uradi da uče Kamilu. Ja Kamilu, Katarinu. Ček, on ih ubije s ovo. Okej, okay, nice. Ja, ovo je vrt i tekako. Uf, da li je vrt. Jeste, ubij njega, prema što pane, nice. Okej, okay, push, idemo bre, ace. 2-7-15 bre, dobijaj game. Što vam uvijek za Katarinu i to je to. Molim, za malo da nas reši sve. Okej, dobar sam. Pada kula. Ajde, demolisher, opa, osim se ne migla. Padi druga kula. Da li pada kula? Nisam bacio double jer nije pala kula na vrijeme. Okej, pao je ovaj. Kaj si dalje živa? Tu sto. Odlučno ne, imaju, morate kaj zar ne može da padne. GG Wellplayed bre! Dođi ne još jedan win u Jungle Rate u Ziju ljudi! Ovo je bila 77. epizoda. Ma da, lagano, rešava, morate kaj zar izino game jako. Ja sam bio solidan tank, iskreno. Uzet ću svoj plus 20. Onako, poprilično happy. Sve to što smo dodali, bili jedan game. Tako će nam trebati jedan game više, da dođemo do promo za Diamond. Ali dobro, šta da se radi lagano, Crazy Oktober grmi svaki dan, dva klipa, znate već kako to brat radi. Hajmo da vidimo koliko smo dobili i koliko smo imali damage dana, eto, ali brate, ovo je malo za hrano, brate. Nemojte zaboraviti u komentarima, pišite malo za hrano, puste, znači, like je hard, puste, ali hard. Mislim, to je bilo to od ove epizode Jungle Rate, ako vam se svidjelo, palite taj like, subscribe da se postanete gamer i naravno mi se gledamo već uveče na sljedećoj epizodi Jungle Rate. Peace!